Da, bio je to recept za proteinske kolače koje ćemo uskoro probati u našem studiju. Sa mnom je fitness trener Marko Mažar, umeđu vremenu nam se pridružila i Olja Jovanović, nutricionista. Dobar dan i dobrodošli. Hvala, bolje vas naš. Kako se vama čini recept za ove proteinske kolače? Da li ih je dobro konzumirati pre ili posle ovog tabata, odnosno tabata treninga? Sada sam bacila pogled, odličan je sastav i uvek je znači, preporuka da to bude nešto što nema nikakve veštačke boje, zaslađivače i slično. Odličan je sastav je dobar kuglica i za pre treninga gde ćemo dobiti taj skok energije koji nam je potreban iz šećera od urmi koji je prirodan, a opet ovi masti iz orašastih plodova će negde da vežu taj šećer da nam tu energiju duže drži, a da ne bude samo nagli skok i pad energije. S tim da je dobar i posle treninga sastav jer ima taj laneni protein koji je preporučio da se uzima nakon treninga i da nam negde nadoknadi rezerve glukoze koje su se u toku tog treninga istrošile. E sad, za koju vrstu treninga odgovara koja vrsta hrane? Da li to ima neke zavisnosti, da li je trening aerobni, da li je anaerobni, kada treba jesti voće, kada su to proteini isključivo, riba, povrće, recimo neke vlakna iz povrća i slično? Zavisi naravno i što se tiče, zavisi od tipa treninga, zavisi od toga koji nam je cilj koji tim treningu želimo da postignemo. Pre treninga, pogotovo ukoliko su neke trenzi koje duže traju, je potrebno da unesemo neku kombinaciju možda složenih i prostih ugljenih hidrata koji će da nam, kažem, drže tu energiju, da imamo snage da taj trening izdržimo. A nakon treninga je poželjno da se unese, na primjer, ako ćemo, pogotovo kod nekih sportista koji imaju i sutradan trening, da se te rezerve glikogena nadoknade, može da bude nešto sa ugljenim hidratima, a poželjno je u nekom vremenskom periodu od nekoliko sati uneti i neki vid proteina, da li je to meso, riba, jaja ili neki biljni proteini, pečurke. A šta je sa mlekom i mlečnim proteinima? Mnogi to izbegavaju, mnogi izbegavaju da to kombinuju sa kafom, da li je to mit, zabluda? Ne postoje naučni dokazi da kombinacija mleka i kafe ima neke štetne efekte. To je samo stvar da osobe koje su primetile da im takav način kombinacije ne prija, to treba da izbegavaju, pogotovo što intolerancija na laktozu može da se javi i kasnije, ne mora da bude urođena, znači može i u kasnijem dobu da se javi. Ukoliko neko primetio neke smetnje tipa nadimanja, gasova, da im nešto smeta, može da obrati pažnju da je možda to ta kombinacija i da je mleko u stvari uzročnik, odnosno ta intolerancija na laktozu i da u tom slučaju tu kombinaciju izbegava. Marko, šta vi praktikujete tokom treninga? Kada je reč o ishrani, da li primenjujete neku posebnu vrstu dijete ili ne? Kao što je Olja rekla, sve zavisi od cilja treninga kada se sprema za neko takmičenje. Onda ako postoji potreba za tim, onda prelazim na neki specijalni režim. A inače, samo treba biti umeren u svemu i onda možete sebi da priuštite neke stvari koje neki ne mogu. Kada smo govorili o preporukama za treniranje po ovako visokim temperaturama, vi kažete tabata trening, ali s druge strane tu je i plivanje. Naravno, da. Možemo i da plivamo tabata. Znači, da. To je zanimljivo. Prije Michael Phelps je u svom programu imao tabata trening. Znači, on je plivao maksimalni intenzitetom 20 sekundi sa 10 sekundi pauze. To je takozvani visoko intenzivni intervalni trening. E sad, osim toga, vi volite da plivate ne samo leti, nego i zimi. Ove godine ste učestvovali na svetskom prvenstvu u zimskom plivanju na ledu. Kako je to izgledalo? Kupate se u ledu, praktično. Dobro, to je, kažem, za mene normalno. Već 20 godina se kupujem i plivam. Evo vidimo, potpuno opušteno to radite. Plivam u hladnoj vodi, ali je prvo svetsko prvenstvo i prvo takmičenje, inače, u životu, u zimskom plivanju i što bi se reklo, prvo po muško, odnosno sam otišao na svetsko prvenstvo, zašto je bilo blizu, na Bledu i iskreno da vam kažem, sjajno, nevjerojatno iskustvo. Među svojima, 1000 učesnika, 1000 ljudi koji se kupaju, niko vas ne gleda čudno zbog toga, tako da, sjajno iskustvo. Praktično, od ovih, kad gledamo ove snimke, ne samo da se osvežimo u ovim toplim letnjim danima, nego se prosto smrznemo. Evo, recite nam još, Olja, ono što nas zanima, jeste, koje su tu neke od najčešćih zabluda kada govorimo o ishrani i treninzima?
Što se tiče, na primjer, što se ishrane i treninga tiče, to može da bude da je neophodno, to obično ovi vežbači u teretanama imaju taj moment da trče odmah u tlačionicu da uzimaju neki vid proteina. Prozor uzimanja, recimo, proteina je ide i do 24 sata od završenog treninga. Znači, nije neophodno da se odmah tada uzme. Eto, to može da bude jedna od zabluda što se treninga. A ishrana koja podrazumeva kompletno isključivanje ugljenih hidrata, dakle, ljudi koji jedu samo meso i povrće, da li to preporučite ili ne? Sve je individualno, ali nisam generalno pristalica. Smatram da su... Izvinite. Hvala. Pa svi su sred pridružili. Punuli smo vas u sred razgovora da se malo osvežite. Hvala. Na ovu vrućinu mislim da će prijati svi. Hoće sigurno. Hvala. Tako da smatram da su nam i ugljeni hidrati, mislim, to je gorivo na koje radimo i umni i fizički rad radi na glukozu, tako da ja ga ne isključujem. Sad postoje neki ljudi kojima takav način ishrane odgovara i svako treba prati sebe. Ana Vukašina, hvala vam. Kratko pitanje samo imaju za vas. Evo, ja bih prepustio koleginici prvo. Može, naravno, da. Evo, ja imam pitanje, da li ove treninge treba upražnjavati svaki dan ili možemo neki dan da imamo pauzu? Ne, Tabata trening je visoko intenzivni trening i veliki je stres za organizam, pozitivan stres, i nema potrebe se upražnjava svaki dan. Bilo bi poželjno, eto, znači, za rekreativce je dovoljno i dva puta nedeljno, a oni koji su trenirani tri, četiri puta. Oni koji su u Komarku, oni mogu drugačije. Tako je. Kačene, izvoli, vrati mikrofon. Evo, imam pitanje za Olju. Mi smo napravili ove kolače, vrlo zdrave kolače. Jesu, svaka čast. Ja volim one nezdrave. E sad, koliko nam ovo zdravi kolači pomažu? I koliko su oni zaista zdravi. Znate šta, mi kada postoje mnoge stvari na koje ne možemo da utičemo, sa kojima organizam mora da se izbori, kao što su stres, zagađenja i ostalo. Ono bar što dajemo telu, neka bude nešto sa čime neće da se bori, nego što će naš organizam na najbolji mogući način da iskoristi. Znači, neće biti neke veštačke boje ili neke stvari koje treba da se izluče iz organizma, niti neki veštački šećeri, odnosno dodatni šećeri od kojih će naglo skočiti nivo šećera krvi, pa da i to mora da se reguliše, već da mu damo ono što će na najbolji mogući način da iskoristi. Eto, hvala vam mnogo na ovom razgovoru i na savjetima. Vi ostanite uz Jedan dobar dan, vraćamo se za nekoliko minuta.